I ove godine poljoprivrednici sa severa Bačke stigli su u Stari Žednik kod Džamila Džavića, čija zemljoradnička zadruga Stovet važi za jednu od najboljih poljoprivrednih kuća u ovom kraju. Ovo što se danas dogodilo govori samo o toj posvećenosti domaćina da pred setvu poljoprivrednicima ponudi svaku vrstu informacije, kao i široku lepezu programa koju Stovet nudi. A među gostima sve sama poznata poljoprivredna imena iz ovog kraja. Ljudi rekorderi po prinosima, oni koji bi mogli slobodno za profesorsku katedru, jer njihovim rezultatima klanja se ne samo Srbija, već i Evropa. Da ih mnogo ne hvalimo, da se ne uobraze, ali evidentno je da su poljoprivrednici iz Subotičkog regiona među najnaprednijim, upravo iz razloga što prate sva dešavanja u poljoprivredi i što imaju ovakve kao što je vlasnik zemljoradničke zadruge Stovet, Džamil Džavić. Pa ja mislim da ste sami vidjeli da je skup je izuzetno dobro, izuzetno uspeo, velik broj ljudi, mnoga pitanja su postavljena, ja verujem da su svi dobili prave odgovore, ako ništa, ako i nismo znali da odgovorimo, odgovorit ćemo im nekom narednom periodu, a ta pitanja na koje nismo imali odgovori su bila vezana uglavnom za cene. Pa mi spremno dočekujemo, dobro smo snabdeveni i sa asfaltnim đubrivima, znači ovo što se tiče prihrane i predsetveno, što treba da se baci seme, smo uglavnom obezbedili, pesticide to nabavljamo, znači ima vremena, znači spremni smo. Naravno da mogu da se jave, nek posete i naš sajt, nek pogledaju i cene. Mi ipak, pored toga, volimo najviše taj lični kontakt, naravno pozivamo sve ljude da dođu. Mi smo spremni svima da izađemo u susret, znači kompletan repromaterijal može da se uzme na ugovor, da se plati uljom repicom, pšenicom, ječmom pivarskim, suncokretom, kukuruzom, otkup svinja radimo, tako da nema nijedne prepreke da neko ne dobije ono što želi da dobije. Dovoljno je pogledati sliku i videti da su učešće na ovom skupu uzele i sve semenske kuće, mnoge hemijske i što je još važno, presudno valjda za dobar rod, to je prisustvo stručnjaka koji u malom prstu drže ovu materiju. Zadovoljstvo na licima poljoprivrednika je bilo očito. Za njihovo kazivanje o ovome, kao i o predstojećoj setvi, govori u prilogu onom što smo rekli u prvom delu teksta, da Subotički region u poljoprivredi Srbije apsolutno prednjači. Podržavamo ovaj skup mini sajam. Mislim da je baš lepo organizovan i da su ljudi se u velikom broju odazvali, što je baš lepo. Vidi, što se tiče, ovo je jedna jako lepa manifestacija, ljudi se tu su sve semenske kuće prisutne, znači, mada mi, ovo je nama već četvrti, peti put, mi smo imali u Subotici 4-5 skupova, još jedan imamo, imali smo na Tari, znači, mi se srećemo, ali ovo je lokalno ovde za Stari Žednik. Mislim da je jako dobro, jer ima ljudi koji nisu otišli dalje od Bačke Topole, Vašara i od Čantavira. Tako da je to jako dobro da im se donese na noge, maltene na noge, da mogu da vide, da se uvere u te, tu je i Poljoprivredna stručna služba Subotica, koja je evo sad imala predavanje, koje isto, oni rade svoje oglede, rade svoje analize, znači od koliko padavina smo imali, koliko imamo vlažnog zemljišta, koliko imamo azota, šta imamo, tako da, eto, mogu da ljudi saznaju, što kaže, da ne idu nigde dalje iz sela, a da to saznaju. Lepo je i na kraju krajeva dobro. I s obzirom da se ovde skupi veći broj promotera i sve to na jednom mestu, obiđeš, pitaš šta te interesuje i tako. Pa znači, poprilično. Pošto se ljudi neki edukuju i čuje se cena semena, koja semena da se seju, s kojim đubrivima da se radi prihrane i tako to. Totalno pravdavam. S obzirom da to za ovaj region, mislim, Severno Bačke, i okolinu Subotice, Bačke, Topole i sve to, mislim, region, znači to je super. Da, sarađujemo, imamo dobru saradnju sa Stovetom, tako da je to sve u redu. Da, sarađujemo, tako kod njih smo predavali i pšenicu i suncokret i kukuruze nešto. Totalno korektni što se tiče isplate, tu nema priče, to je na nivou, kako se kaže, tako se uradi.
Ovu sliku gledamo već godinama i sa nje izveštavamo, sve sa ciljem da i u drugim regionima prepiše se ovaj recept Džamila Džavića. Jer objektivno pred setvu je najvažnije imati ovako nešto, skup od kojeg zavisi u najvećoj meri predstojeća setva. Da zaključimo, Srbija ne treba da brine i ove 2017. Biće posejano da rodi, da preliva.